Zapravo mi se aktivirao. Ok. To se ne aktivirao s početka. Dobro, onda mi pošao ja. Ali... Nemo što možeš da izradiš, ali ne aktivirao se. Sad kjef, ko zavljamo. Ovako, ali bilo je... Moramo do fade. Ovako, ovako, ušim se skupio. Da, da, do fade moramo da radim. Ok. Ajde, nagaj se. Moramo kjef ko zavljamo. Do fade. Ok, do fade krećemo. Ba se prihodno u tom kraći da se radi film. Zašto? Ne znam. Ovo je godina na rečete što mu radio dobro. Ti prvi. Uvijek najbolje najbolje sam slušao. I ovo je drugi sam slušao. Od koji si još fejt zadnji? Pa ono, prvi put kad smo fejt, drži ovo. Okej. Dakle, ti ovaj deo glave mrzi, znači, i kod mene i kod svih. Ok, sad da spustimo, sad da držim ga ovako, povuci ga, tako. Sad je pustimo. Ima ogromno mjeća, ali... Ok, do fade, brate! Čekaj, nisam ga završio, brate! Ajde... Brate... Evo budem fade za stvar. Ko bog fade, brate, čekaj, sad s druge strane. I jebeš mi mat. Ovo je, sam good as fade, je. To što je stvarno. Ti si joj stvar. Probe, ti jedan. Evo je. Tragam glavu kao levo, do. Sada, čekaj, nije naš. Dobro sam dobro, ok, ništa. Na ovom sam. Da se mi mahte radi. Dobro. Sada moramo da skinemo. Da to zavljamo. Oh my god. Moramo ga pune. Da li ti se ne želi izvući? Ne. Sad, da sam ja se glavom van. Ne, jao. Ne, ne, ne. Sveji se. Aaaa, šta je to? Samo je toplo.
Да, уверен, что. Да, бас моего прикольно. Добро изменяется. Не поднимай всю скрозь на ну! Не, бравай позади. А что говорим об этом? А, да. Сейчас всякий дав, мига. Да, всякий дав, мига. Я се плачу. Чега, смрти? Не! Окей, okay, ево ga! Тески тела The Fade! Ох, мало се ga. Ха, си гради. Само се на плачу. Мало съм се. Мало съм се пресвамо. Не, не, не. Не, не. Ай. Окей. To je to. Vidi, majko, ovako se šiš. Jel vidiš? Čekaj, zapravo na vratu to. Ok, sad... To je to. Da, sad zov... To je najzabavniji deo. Stop being a pussy, bro. That is... Dobar, eto ga. Tvoj stavljen je divan pička for 15 minutes. Pozdrav.